Jo, majko moja, šta si napravio od dvorišta? Jo, majko, jo, koji lom. Nosi su pičku materinu, nisi čuo? Stavi ne bundu. O, uništitelj. Kuku, majko. E, tu će zatvor da ti bude. Aj, joj, aj, joj. Vrati bundu, bre. Ti nisi kuče, ti si svinja, znači, a ne kuče. Mrš bre. Beni. Beni. Da se drogiraš, Beni, ti pomalo, a? Ja, kuku, majko. Ajde, beži. Tako da pocepaš poštara. Kad bude došao poštar, tako da ga... Da ga malo... Promrdaš i ovako poštu ubacuju pogrešno.